baka vidi, može? Može. Ok. Možete doći ovdje. Dešava se danas da ćemo se ljubit, parovi uglavnom istospolni. U stvari svi su istospolni, ja mislim, jel? I ništa, evo, nažalost ne možemo na više lokacija jer nam policija ne da baš. Ali bar jedna lokacija će biti ono okej. U čemu je problem? Zašto ne daju? Pa iz sigurnosnih razloga. Koje sigurnost? Pa da li se boje da nas neko ne zaključuje. Nema šanse, kako je glupo, pa ne moramo mi uopće slušati policiju. Meni je glupo. Jel tako da je to naše pravo? Mi moramo da se ljubimo i radimo što gdje hoćemo, gdje god hoćemo, tako? Da. Pa ići ja pitat nešto policiju, ko će sa mnom da ispitamo policiju, kakve su im zadatke dali? A? Gdje sad pobjegli? Dobar dan. Dobar dan. Smijem vas za jedan kratak intervju, molim vas? Hvala lijepo, drugi puta. Zašto? Mene samo zanima kakve imate zadatke danas, koje su vaše ovlaštenja, zašto bi... Kolega da ništa, bez veze pitam. Ne znam. Nema veze, ovo je prva ovakva akcija u Hrvatskoj i bolje išta nego ništa. Pa, dobro da nam nisu uopće kompletno zabaranili. Nešto vam smeta? Kaj? Nešto vam smeta? Smeta mi, da. Šta vam smeta? Pa smeta mi, pa to je grozno za gledat. Mada gospodično, da se nas dva idemo sad ljubiti slučajno ovdje, onda bi došao policajac pa bi rekao zakaj se mi ljubimo. Ma nije to Ja bi, istina. sigurno. A pedere, naša policija čuva. Pa to je strašno. Pa imaju oni pravo da se vole Pa i da nek se se ljube di god hoće, pa i mi se ne ljubimo, niko se tu na trgu ne ljubi. Kako niko. da ne? Od ljudi, evo, kad tu vidite, niko se ne To ljubi. zato što nisu zaljubljeni, evo Kaj ga, nisu ljube se. zaljubljeni, kaj govorite? Evo, ljube se. Kaj govorite, nisu zaljubljeni? Pa, ne znam, ja sam mislila čak da će biti žešćih reakcija, međutim, to što su ljudi dovikivali se smatralo čak i dobrim, zbog toga što su to doživjeli kao dijalošku situaciju. Dakle, da mi njima imamo nešto za reći, pa da onda oni nam mogu nešto odgovoriti. Skužu po načinu na koji su dovikivali. Reci, kak se osjećaš? Adrenalin, srce, šopa? Šopa, moram da pušim, pa ne. Pravzaprav sem pričakovala več žensk, ne, in ful tipov tule v Zagrebu in se mi zdi, ne vem, čisto ena taka obrnjena situacija, ko v Sloveniji bi po moje bilo več žensk na taki akciji, ne, ker, ne vem, do zdaj je bilo tak, ne. Čeprav v Sloveniji po moje nimamo jajc za kaj takega. A veš, kako so bolj, njima je bilo tako wow, event, ne, dober, a veš, čist druga, ne. Opa, ena babica pa deda, ko sta zraven stala, pa to je nenormalno, šta radijo, ove demonstracije. A su prav izrekli demonstracije? Ja. Zdaj so zaštekali. Zakaj morajo sem hoditi, sej nas ne motijo, da so, sam da se ne vidijo, a veš, točen tako, ne. Da li smo svi svjesni da sad više nema policije, nema koga ovdje koji će nas spasiti ako neko bude bacio boce, pepeljare, etc. Da, that's now the real thing. Ok, da li smo svi spremni i sposobni se nositi? Ok? A malo je, treba ipak. Šta, zato što nema policije koja... Pa ne, općenito, šta znam. Znaš kako vi... Kao nastup u javnosti, Da. Ne zbog straha, nego čisto to, Sad si ti pred ljudima, tu nešto radiš, svi te gledaju. Koliko nas napast. Da. Da, okej,
će biti